Nauči nešto korisno i zanimljivo. Nauči da posadiš drvo. Za sadnju drveta potrebna ti je pomoć odraslih. Sadnice se kupuju u rasadniku. Izaberi sadnicu koja ima razgranato i pravo stablo i dobro upakovan busen. Pronađi u svom dvorištu najbolje mesto za drvo, sa puno svetla i prostora. Iskopaj rupu dovoljno veliku da koren sadnice stane u nju. Postavi sadnicu u rupu i zemljom zatrpaj njen koren. Na kraju dobro izgazi zemlju oko sadnice. Postavi oslonac i priveži sadnicu za njega. Tako vetar neće moći da iskrivi mlado stablo. Brini o drvetu i redovno ga zalivaj. Kada drvo poraste, moći ćeš da uživaš u njemu, kao u pesmi Čikajove zmaja. Gde god nađeš zgodno mesto, tu drvo posadi, a drvo je blagorodno, pa će da nagradi. Nagradit će izobiljem hlada roda svog, nagradit će bilo tebe, bilo brata tvog.